friend Lois got pregnant on her third visit. I know a woman who was told she'd never get pregnant, ever, because she wasn't ovulating. And guess what? She's expecting her fourth this Christmas. Iako stara stotinama godina, akupunktura je dalje novina za dosta ljudi koji se sa njom ne upoznaju dok im ne zatreba, kaže doktorka Gordana Petrović, specijalista tradicionalne kineske medicine koja živi i radi u Londonu, ali smo je sreli u Novom Sadu. Znate kako, uglavnom je to opcija seksi grad. Zato što vidim da ljudi nisu najbolje obavešteni o tome šta akupunktura, u stvari zašto akupunktura, da tako kažemo, služi. Ljudi dođu i pitaju zašto, šta akupunktura radi i tako dalje. Znači, ljudi s jedne strane nisu dovoljno obavešteni, a s druge strane neko ko je imao neka iskustva, imao je iskustva sa akupunkturom, ali u nekim drugim oblastima. Znači, veoma često za regulisanje bolova, za neke reumatske tegobe, ponekad za glavobolje. Doktorka Petrović se u Srbiji pridružila vodećem timu za lečenje steriliteta koji u svojim, tako reći, matičnim knjigama već ima upisanih 4000 rođenih beba. Nas je zanimalo kako zapravo akupunktura doprinosi još boljoj statistici. Ona pomaže osobi koja kroz to prolazi da kroz to najbolje, da postigne najbolje rezultate time što se kod ženskih pacijenata reguliše menstrualni ciklus, reguliše se urednost ovulacije, reguliše se ukoliko postoji simptom policističnih jajnika, to reguliše se debljina i kvalitet endometrijuma i reguliše se receptivnost endometrijuma za embrion i mogućnost, proizvode se najbolji uslovi u tom endometrijumu materice za razvitak tog embriona. Na tretmane akupunkturom odlučuju se kada je to potrebno i muškarci i žene, čak i kada na drugoj strani imaju sve teorijske i praktične prepreke za začećem. Bio jedan gde sam imala taj par gde smo imali svaki problem na koji smo mogli da naiđemo. Ali oni zauzeli su se koliko god su mogli, ja sam se zauzela, radili smo. Međutim, evo naš rezultat je 3 godine stari sinčić i to je bio prvi njen VTO postupak koji je uspeo. Ove iglice vam ne garantuju da ćete napraviti bebu, ali one će vam pomoći da vaše zdravlje postane najbolje moguće i telo postane spremno za to. I nikada ne lažu. Kad se zacrveni, znači da je postojala određena energetska blokada na tom nekom kanalu na kome smo radili i kako vreme tretmana prolazi, to se smanjuje, kao što se i kod vas desilo, znači da smo tu blokadu negde malu otklonili. Mogu neke stvari da se vide posle određenog broja godina iskustva, šta bi moglo da bude od koristi, pa smo tako i uradili. Akupunktura je potpuno bezbedna i tokom trajanja trudnoće.